Vi kažete za Zaskoc? Da. Evo ga, tu je direktor. Ja sam jednom bio i od tad više nikad. Ma kakvi, nema šanse da prođeš s auto. Tako. Dečko, ti šta si mi predložio? Za Ragodeš. Ragodeš? Da. Jeste, direktore, čekajte. Za Ragodeš put je katastrofa. Katastrofa. I sakupljene su i pare, financije, sakupljena i selo. To što smo platili, to je asfaltirano. Što nismo platili, nije. Direktore, vratite se, molim vas, lepo. Ragodeš? Temska Ragodeš, projekat je urađen. Projekat. I posljedno direktor pitao, svega isto pitam. Projekat urađen, a sad dalje, ja moram da ga pitam, a kad će se radi? Vi znate da je naše preduzeće zaduženo za projektovanje i za nadzor. Dakle, projekat kao osnova je urađena. Ušao je i taj projekat u plan kapitalnih investicija i očekujemo da bude realizacija u narednih 4 godine. Evo, odgovorite njemu, on pitao za Zaskovce. Ovo nema nigde, direktor kod vas i odmah odgovara. E pa, za Zaskovce nemamo projekat, eto, to je jedno. Evo. Jedan putni pravac gde nije pokriveno projektnom dokumentacijom, ali to ne znači da nećemo raditi projekat. Ja sam i pre, čini mi se, 2 godine rekao, kad sam došao na ovo mesto, da je moj cilj prvi da za sve putne pravce koji nemaju asfalt pokrijemo projektnom dokumentacijom i da se onda, naravno, jedan po jedan... Evo, evo, to što se vas pita. Ja 30.000 plaćam porez, imam 47 hektara imovinu. A šta predlažete, da makar da ga... Da, makar da se proširi malo i da se istamponira, nema, da. Kamioni su sve snili, 4,5 godina. Dođite vi, vozač, dođite vam. Zato služi program nekategorisanih puteva, tako da u velikom broju sela upravo te poslove radimo svake godine, tako da će vjerovatno i ovaj putni pravac biti sagledan. Vozač neće da dođe, možda ne sme. Ne, evo šta, da vi pozovete, čekajte direktor, da vi pozovete direktora i gradonačelnika da sednu u kola na more u Ova Nova i da odu do Zaskovaca, do Pasjača. Evo ti... I kad se vrate da kažu... Jeremić je kupio 2 stare kuće, stara planina, ovo ono, on mora s džipom da ide. Ne možda odemo autom. Samo kamioni i džipovi. Ajde, majstore. Od Temske do gore... Čekaj da me ne zgaziš. A vi koje selo? Gradašnica. Gradašnica, i? Pa i dobijemo odgovor od jedan put. Šta kaže direktor? Radi se jedan sokak, ali je u toku. Ja vas zovem da dođete, znate šta sam predložio? Da direktor i gradonačelnik sednu u kola i krenu do Pasjača da vide kako... Sinju glavu, Pasjač, isto i Rasnica. Rasnica ima isto, da kažem, kružni put, loš put. Mnogo loš, ja sam bio pred... A ovo je lepo selo. Mnogo lepo. Nije samo stara planina, lepa, imamo mi novu stranu, isto izvor i vodu, sve to. Kako beše ono brdo? Ne mogu ljudi to da vide, nemaju put, inače... Bio sam i pokazao. Ne, znači... Jeste gledali? Da, jesam, pratio sam. Da. Svaka čast. Jeste rođeni tamo ili? Ja sam rođen, otac mi iz Rasnicu. A, Rasnica, Pasjač, Sinja glava? Tako je. Tako je. Imamo prijatelje tamo, šteta je što... Ajde, sreća rad. Hvala. A kako će se asfaltira ovo? Kako će da uđe? Ulazimo bez problema. Drumovi sve mogu. Bilo je i tešnije. Da. Ajde, živjeli. Bilo. Gradašnica, Zaskovci, Pasjač, Sinja glava. Živjeli. Živjeli.